Osim bogate istorije, muzike i običaja, Vranje karakterišu i mehane kao i gastronomija. Zato ne možemo da preskočimo da ne iznenadimo majstore sa čuvenom banicom koju ćemo napraviti u još čuvenijoj gradskoj meani. Kako ih praviš? Kako praviš testo? Pa, testo se sprema na različite načine. Recimo, za samsu ide testo na drugačiji način, za stukanu pitu na drugačiji način. Stavimo brašno, soli, dobro, topla voda, kašika ulja i malo kvasca, da bi onako testo bilo rastresitije. I onda se to razvuče. Sada ide za stukanu banicu pomešano sir i jaja sa dodatkom ulja. I to se ispeče i ljudi su toga i željni da probaju i to je rađeno, što se kaže, od srca, bez ikakvih dodataka. Koliko otprilike kora? 9-10 kora, obično. 9-10. I posljednje, je li tako? Da. Ja ću to i majstorima da nosim. Zato što se uvek bune, oni gledaju mene, a jesi se lepo najela, jesi naručkala. A nama, mada ih tamo hrane na gradilištu, uglavnom svuda, ali ovde u Vranju posebno. Ali bi bilo u redu da im nosim. Bravo. E sad, da je sečen kao burek, onako. Može da se kida rukama. Može da se kida rukama. Dobro. Hvala, Sunčice, mnogo. Hvala i vama. O, srce moje, bit će iza tebe. Momci, dobar dan. Dobar dan. Telekom? Da. E pa, dobro mi došli. Jugi, dođi, molim te, ruke mi otpaše. Drži ti srce jednu. Samo da pa držim ili da jedem? Možeš i da jedeš. Ne, taman mi, sad ću ja da momke poslužim. Izvolite.